Imamo Simonovića BMW. Svi misle da će to biti Vladanovi odisci. Nalog za privođenje je već izdat. Simonoviću nema pomoći. Slušaj me dobro. Ja ću iz ovoga nekako da se izvučem. Ja sam došao zbog tebe. Neće mi biti neko vreme. Nisi jedina osoba koja ja sad mogu da veram. Šta god da se desi, šta god da pišu u novinama, šta god da ljudi pričaju, zapamti. Tata će biti dobro.